Došao sam danas u vojnu bolnicu u Karaburmi, koja je naša COVID bolnica. Pre svega da vidim kako je stanje, da se zahvalim na ogromnom radu i doktoru Udovičiću, doktoru Taušanu, doktoru Nedjeljkoviću kao načelniku uprave za vojno zdravstvo i svim ljudima koji ovde rade, znači čitavom timu i medicinskih sestara, tehničara, lekara, zato što ovo nije ni prvi put, zato što ovo nije u ovom mesecu, zato što ovo, nažalost, jedan dug proces, ozbiljan njihov rad koji traje već mnogo, mnogo meseci u različitim talasima i zato što već danas možemo da kažemo da je vojna bolnica Karaburma mesto gde dolaze najteži pacijenti i gde dobijaju najbolju moguću negu, gde se ljudi zaista svakom od ovih pacijenata bore za život. Ono što zabrinjava je da je vojna bolnica Karaburmi već ispunila svoje kapacitete. Ono što zabrinjava je da je najveći broj ljudi, dakle, najveći broj ljudi koji su teški slučajevi, a ovde više nema ni srednje teških, ovde su zaista svi teški, da su to ljudi koji nisu vakcinisani. I zabrinjava to da su to ljudi koji su mlađi od 50 godina, dakle, koji nisu imali pridruženih bolesti, već da su to relativno mladi ljudi, kojima se, nažalost, vrlo često lekari bore za život. Imaju obostrane upale pluća, imaju teške posledice, imaju, da kažemo, takvu kliničku sliku koja ukazuje da je ovaj soj virusa jako težak, jako ozbiljan i da i ti ljudi koji nisu vakcinisani nisu poveli dovoljno računa o svom zdravlju. Moj apel je, naravno, svim ljudima da se vakcinišu.